Dobar dan, dragi učenici. Ja sam Nina Čalija, profesor srpskog jezika i književnosti. Upoznali smo se na prethodnim časovima, kada smo radili treći školski pismeni zadatak. Na današnjem času radit ćemo ispravak pismenog zadatka. Ovo je čas individualnog ispravka pismenog zadatka. Nastavnik je jasno obeležio dve greške. Precizno je ukazao na vrline i mane sastava. I od nas se očekuje da ispravimo greške koje su istaknute i da uz uputstvo koje je dato napišemo poboljšanu verziju zadatka, stilski bolje uobličenu, bogatiju činjenicama, konkretniju i ubedljiviju, puniju ili sažetiju. Nastavnik vas beleženjem ispravki, primedbi i sugestija, komentara rada i obrazloženjem ocene priprema za pisanje poboljšane verzije sastava. Prilikom ispravljanja pogrešaka koriste se korektorski znaci. Najčešće se prilikom pisanja prvog ispravka precizno objasni smisao i značenje svakog primenjenog znaka, tako da oni postanu potpuno razumljivi. Obeležavanjem grešaka skreće vam se pažnja da ih sami otklonite. Najčešći korektorski znaci. Napiši sastavljeno. Moj sastav je bio najbolji. Reč najbolji treba napisati sastavljeno. Napiši rastavljeno. Doći ću sutra. Oblik futura prvog treba napisati rastavljeno. Doći ću. Doći ću sutra. Prebaci u novi red. U vozu je bilo hladno. Jednoga dana sam ja. Rečenicu jednoga dana sam ja treba napisati u novom redu. Nešto umetni. Tata je poslu. Izostavljena je reč na. Tata je na poslu. Nepotreban znak treba izostaviti. Suvišno. Marko isto takođe dolazi. Reč takođe je suvišna. Treba je precrtati. Pogrešan red reči obeležava se brojevima. Baka je skuvala ručak. Pravopisna greška. Došla je Milica. Reč Milica je vlastita imenica i treba da bude napisana velikim slovom. Gramatička greška. Trebala sam da kupim mleko. Glagol treba potrebno je upotrebiti u bezličnom obliku. Trebalo je. Trebalo je da kupim mleko. Stilska greška. Išli smo da šetamo, u park smo išli. Ovakvim obeležavanjem ističemo da je potrebno preformulisati rečenicu. Komentari nastavnika mogu ovako biti formulisani.
uspešno prikazano osećanje, odlična zapažanja. Suviše obimna i nesređena rečenica, pa se u njoj misao gubi. Saopšti njen sadržaj kraćim rečenicama. Obrazloženje ocene. Obrazloženje ocene je sažeto mišljenje o opštoj vrednosti zadatka. Na kraju rada, a pre ispisane ocene, možete dobiti ovakve komentare. Odgovoreno je na temu. Originalna i zrela razmišljanja. Zadatak je u celini dobro i uredno napisan. Samo nastavi tako. Sadržaj je odličan. Šteta što je promaklo nekoliko jezičkih i pravopisnih grešaka koje umanjuju opštu vrednost zadatka. Komentar nastavnika. Komentar nastavnika predstavlja objašnjenje koje greške ste napravili i pomaže da se potrudite da otklonite načinjene propuste i da prilikom izrade sledećeg pismenog zadatka više ne grešite. Pročitat ćemo jedan rad na temu Kad ljubav u srcu zatreperi. Ukazat ćemo na greške i ponuditi rešenja za ispravak. Dok smo mladi, sanjamo o tome da volimo i budemo voljeni. Želeli bi da ostvarimo sve želje odmah, ne pomišljajući na odricanja i žrtve. U većini slučajeva nekim čudom uspevamo u tome. Osećamo se kao da imamo krila. Osećamo se uspešno, zadovoljno, ispunjeno. U mladosti čovek voli ludo, bezrezervno, celim svojim bićem, u želji da oseti i doživi pravu ljubav. Često biva povređen zbog te predanosti i ne može da se izbori sa tim. Međutim, posle svakog pada, trebamo da postanemo jači, snažniji i spremniji za nove polete. Ljubav je zaista sila koja pokreće svet. Ona se osjeća svuda. Kada pogledam zaljubljene ovih dana na minus 10 u šetnji, dok posmatram baku kako simpatično grdi deku u prodavnici, do onda kada gladna kao vuk dođem kući, a mama me dočeka sa osmehom i što je važnije, toplom večerom. Volim da osetim ljubav u svojoj blizini. Ona ispunjava ljude i čini ih srećnim, čak i onda kada se podrazumeva. Postoje različite vrste ljubavi, prema otadžbini, prijateljima, roditeljima, simpatije prema nekom dečku, devojci. Sve su različite, a tako iste. Najbolja stvar kod ljubavi je to što mogu da volim sve te ljude odjednom. U meni ima dovoljno ljubavi za sve, ne moram da biram. To osjećanje ne opterećuje, već u nama rađa polet, daje nam moć da praštamo.
Kada volimo, nebo je plavlje, sunce lepše sija. Čula su nam izoštrenija, svaki miris osjećamo jače, dodir dublje. Pronalazimo inspiraciju za nove pohode. Više cenimo sebe, imamo vere, nadamo se. Lice nam ukrašava osmeh, jer kada čovek voli, na njemu se to vidi. Ljubavni jadi izmamljuju osmehe razumevanja, a kod starijih uzdah prisećanja na dane prve ljubavi. Ljubav izgrađuje čoveka, rađa ili guši u njemu ambiciju, stvara impresiju o životu. Volite jako, duboko, iskreno i bez predrasuda. Samo tako ćete osetiti potpunu čar ljubavi. Da li ste uočili neke greške u uvodnom delu? Pretpostavljam da ste primetili pogrešno upotrebljen oblik potencijala. Želeli bi. Želeli bi da ostvarimo. Prvo lice množine potencijala treba da glasi. Želeli bismo. Takođe, verujem da ste uočili i stilsku grešku. Osećamo se kao da imamo krila. Osećamo se uspešno, zadovoljno, ispunjeno. U pitanju je stilska greška, ponavljanje istih reči. Kako možemo da kažemo lepše? Osećamo se kao da imamo krila, da smo uspešni, zadovoljni, ispunjeni. Ovako izgleda uvodni deo učeničkog rada ispravljen korektorskim znacima. U razradi zapažamo sledeće greške. U drugoj rečenici. Često biva povređen zbog te predanosti. U pitanju je pogrešan red reči. Predlog bi bio. Zbog te predanosti često biva povređen. Takođe, u sledećoj rečenici uočavamo glagol trebamo. Pravilno je glagol upotrebiti bezlično. Treba da postanemo jači. Zatim imamo rečenice. Ona se oseća svuda. Kada pogledam zaljubljene ovih dana, na minus 10 u šetnji, dok posmatram baku kako simpatično grdi deku u prodavnici, do onda, kada gladna kao vuk dođem kući, a mama me čeka sa osmehom i što je važnije toplom večerom. Kao što i sami primećujete, ove rečenice su suvišne i treba ih izostaviti. Postoje različite vrste ljubavi. Suvišno je vrste i treba reč izostaviti. Postoje različite ljubavi.
Takođe, na kraju iste rečenice imamo prema nekom dečku, devojci. Smisao će biti lepši ako ove reči izostavimo. Prema otadžbini, prijateljima, roditeljima, simpatiji. Uočili smo i rečenicu kod koje nedostaje tačka na kraju. Najbolja stvar kod ljubavi je to što mogu da volim sve te ljude odjednom. Kraj rečenice i treba napisati tačku. Sledeća rečenica: u meni ima dovoljno ljubavi za sve. Treba da počne velikim slovom. Verovatno ste primetili i glagol napisan sa rečicom ne. Ne opterećuje. Odrična rečica ne piše se rastavljeno od glagola. Treba, ne, opterećuje. Kada volimo, nedostaje zarez. Zavisna rečenica je u inverziji ispred nezavisne i treba napisati zarez. Verovatno ste zapazili da je pogrešno napisana i reč sunce. Upotrebljena je kao zajednička imenica i treba da je napisana malim slovom. Reč čula treba napisati velikim slovom zato što je u pitanju početak rečenice. Čula su nam izoštrenija. Umesto izmamljuju osmehe razumevanja, predlažemo: nailaze na razumevanje. Ljubavni jadi nailaze na razumevanje. A sada ispravljen zadatak, uvodni deo i razrada. U zaključku nam se ne dopada: volite jako i ćete osetiti. Izbegavamo obraćanje u drugom licu. Predlog je da rečenice glase: treba voleti duboko, iskreno i bez predrasuda. Samo tako će se osetiti potpuna čar ljubavi. I do kraja ispravljen zadatak. I sada poboljšan rad. Kad ljubav u srcu zatreperi. Dok smo mladi, sanjamo o tome da volimo i budemo voljeni. Želeli bismo da ostvarimo sve želje odmah, ne pomišljajući na odricanja i žrtve. U većini slučajeva, nekim čudom, uspevamo u tome. Osećamo se kao da imamo krila, da smo uspešni, zadovoljni, ispunjeni.
U mladosti čovek voli ludo, bezrezervno, celim svojim bićem, u želji da oseti i doživi pravu ljubav. Zbog te predanosti često biva povređen i ne može da se izbori sa tim. Međutim, posle svakog pada treba da postanemo jači, snažniji i spremniji za nove polete. Ljubav je zaista sila koja pokreće svet. Volim da osetim ljubav u svojoj blizini. Ona ispunjava ljude i čini ih srećnim čak i onda kada se podrazumeva. Postoje različite ljubavi prema otadžbini, prijateljima, simpatiji. Sve su različite, a tako iste. Najbolja stvar kod ljubavi je to što mogu da volim sve te ljude odjednom. U meni ima dovoljno ljubavi za sve, ne moram da biram. To osećanje ne opterećuje, već u nama rađa polet, daje nam moć da praštamo. Kada volimo, nebo je plavlje, sunce lepše sija. Čula su nam izoštrenija, svaki miris osjećamo jače, dodir dublje. Pronalazimo inspiraciju za nove pohode. Više cenimo sebe. Imamo vere, nadamo se. Lice nam ukrašava osmeh, jer kada čovek voli, na njemu se to vidi. Ljubavni jadi nailaze na razumevanje, a kod starijih na uzdah prisećanja na dane prve ljubavi. Ljubav izgrađuje čoveka, rađa ili guši u njemu ambiciju. Stvara impresiju o životu. Treba voleti jako, duboko, iskreno i bez predrasuda. Samo tako će se osetiti potpuna čar ljubavi. Pored ljubavi i odrastanje mladima zadaje brige. Pročitaćemo jedan zadatak na temu šta mi to ne da mira. U današnje vreme mnogi ljudi imaju previše obaveza i nemaju dovoljno slobodnog vremena. Uvek razmišljamo šta sledeće treba da obavimo, a ne kada ćemo da se odmorimo. To se ne odnosi samo na odrasle, već i na decu. Verujem da mnoga deca razmišljaju o svom odrastanju. Tada imamo više obaveza i odgovaramo za svoje postupke. Roditelji nam postavljaju bezbroj pitanja i imamo osjećaj kao da nas pritiskaju sa svih strana. To je period kada nam škola zadaje brige. Želimo da ispunimo sve obaveze, ali ponekad i ne uspevamo u tome. Plašim se da neću iskusiti sve čari odrastanja. Bojim se da ne odrastem prebrzo. Mislim da je to nešto najgore što jednom detetu može da se desi. Mnoga deca žele da što pre odrastu i zbog toga ne uživaju u detinjstvu. Zaslepljeni su i opčinjeni svetom odraslih. Međutim, ne mislim da je to dobro i trudim se da što duže budem dete. Plašim se da ću, kad odrastem, zastati i pomisliti što to nisam uradila kada sam bila mala. Deci mnogo toga zadaje brige i ne da mira, a ona ne znaju kako sa tim da se izbore. Nadam se da će vreme koje dolazi doneti odgovore na sva moja pitanja i strepnje. Pročitali smo sastav jedne učenice. Kao što smo čuli, problem za ovu devojčicu predstavlja odrastanje.
Da li je u ovom zadatku odgovoreno na temu? Možemo da kažemo da je osnovna misao razrađena pojedinostima koje su dobro uklopljene u celinu. Osnovna ideja dovedena je do kraja. Možemo da potvrdimo da je odgovoreno na zadatu temu. Ovim smo završili ispravak trećeg pismenog zadatka. Verujem da su komentari i uputstva koje smo predložili bili korisni i da ćete ih se pridržavati pismenom izražavanju.